Ćao, danas za vas snimam tag koji se zove 24 pitanja, valjda je tag, ne znam, nisam siguran. Uglavnom, za njega me je tagovao Nemanja sa kanala Saveti za mršavljanje, ostavit ću vam link dole ispod videa i ovde na ekranu da posetite kanala, da vidite da ima tu nešto i za vas. A ja ću odmah da počnem, pošto ima 24 pitanja i previše ih je, pa da ne dužim. Prvo pitanje je šta će ljudi reći na tvojoj sahrani. Ne znam šta će reći, ali znam šta bih voleo, a to je da sve bude belo. Eto, ja volim bele ruže, tako da ako moram da razmišljam o svojoj sahrani, mada ne volim to, neka sve bude belo. A šta će ko da kaže, to nije bitno. Šta smatrate da stoji između vas i potpune sreće? Pa da mi pare da bi bio srećen, da budem iskren, kad bih imao onako dovoljno neku količinu novca da ispunim neke svoje želje, tad bi bio u potpunosti srećen. Kada ćeš prihvatiti sve na sebi? Nikad. Da si na vratima raja i da Bog pita zašto bih te pustio, šta bi mu rekao? Rekao bih mu da mi je duže nešto i da treba da me pusti zbog toga i on bi mi otvorio vrata. Plašiš li se smrti i zašto? Plašiš se smrti zato što je to jedna strašna stvar i ne bih volio nikad da umrem. Starenje generalno smrti sam se uvek plašio. Da sutra sve izgubiš, u čije bi naruče potrčao? Po majkino naravno. Zna li ta osoba koliko joj značiš? Da. Ako bi mogao da se vratiš u prošlost, šta bi bila jedna jedina stvar koju bi promenio? Jedna stvar jeste da ne dozvolim ljudima da previše iskorišćavaju moju, da kažem, dobrotu, odnosno ono što ja pružam. Da imaš 30 sekundi da održiš govor celom svetu, šta bi rekao? Pretplatite se na moj kanal. Ako bi bio najbogatiji čovek, a opet morao nešto da radi, šta bi to bilo? Pa verovatno bih radio nešto što volim, tipa bavio bi se gumom ili novinarstvom ili tako nečima. Šta bi promenio kada bi ti neko rekao da Bog ne postoji sa 100% sigurnosti? Što se tiče Boga i tog verovanja u njega ili neverovanja, ja sam prilično liberalan u tom pogledu i ja imam svoju neku verziju Boga i u šta ja verujem. Šta bi promenio ako bih shvatio da si besmrtan? Šta bi promenio? Ne bi promenio ništa, super što sam besmrtan. Da je ovo poslednji dan tvojeg života, da li bi radio ovo što radiš danas? Ovo što radim danas to je da sam sedam preležao i prespavao i sad snimam video. I gledao sam serije, to nije loža. Da ti je život film, koji bi mu naslov dao? Čudesna sudbina Nemanje Vujčića. Da imaš jednu želju, šta bih poželeo? Da budem bogat. Kako bi sebe opisao u pet reči? Tvrdoglav, osjećajan, ponekad baksuz, popustljiv, mada to se kosi sa ovim tvrdoglav, ali zavisi od situacije, možda histeričan. Jesi li propustio da ispuniš životnu želju? Pa nisam ni 100% sigurna da znam koja mi je životna želja, pošto nisam sigurna da znam, onda sigurno nisam ni ispunio. Koliko osjećaš da imaš godina? 12. Šta bi uradio da znaš da ti niko neće osuditi zbog toga? Nije za javnost. Jesi li svestan da je nekome gore nego tebi? Da, toga sam jako svestan i vrlo često pomislim na to, tako da da. Da možeš da biraš između knjige ili filma, šta bi izabrao? Film. Da možeš da vidiš čitav svoj život od početka na filmu, da li bi u tom filmu živo? Sigurno da ne bi. Mada bi verovatno bio nominovan za Oscara. Da možeš da pitaš jednu osobu jedno pitanje na koje ti mora odgovoriti iskreno, koga bi i šta bi pitao. Znam koga bi pitao i šta bi pitao, ali nije. Ponovo za javnost, tako da evo preskočit ću. Poslednje pitanje je da se opet rodiš, šta bi bio. Sad nisam sigurno na što ovo odnosi, da li se odnosi na to kao čim bi se bavio ili šta je. Verovatno bih ja promijenio neke stvari, ne verovatno nego 100%. Nikad se ne bi odlučio za ovaj put ovako, nego bih išao srcem i probao da uspem da radim ono što volim. Eto, to je to, ja sam odgovorio na svih 24 pitanja, nadam se da se vam ovo sviđa. Malo sam bio brz negde, malo sam negde dužio, da se tako izrazim. Svakako je super, super tag, tako da ako neko želi da snimi od mojih kolega youtubera, slobodno da to učini. Hvala Nemanji ponovo što me je tagovao i vi naravno obavezno posjetite njegov kanal i pretplatite se, a mi se vidimo uskoro. Ćao!